i 18. maj. Kada su nam SNS, SPS i ostala kamarila na vlasti poručili da jedini način na koji oni znaju da komuniciraju jeste putem nasilja. Ja sam smogao snage da dođem i da kažem večeras, nisu me uplašili. Ni mene, ni vas, ni sve hrabre ljude u Srbiji, u mom Kraševcu, ovde u Beogradu, ali u svim gradovima Srbije koji se bore protiv režima Srpske napredne stranke, kriminalnog režima. U Srbiji, posle... Sad, ova vlast konstantno urušava svaki svoj postupak, meri tri puta. To, idemo svi zajedno u šetnju! Na